svima i dobrodošli u dan 17. Dakle, stigli smo do 17. dana, nadam se da ste se zagrejali, da ste popili dovoljno vode. Bitno je da ne pijete vodu tik pre treninga, zato što posle ovih trbušnjaka će vam biti verovatno veoma loše. Ja sam inače stavila kokosovo ulje, tako da vežba je inače okej, neću morati da naslanjam glavu dole na ćebe, tako da ono, izvela sam se bosa. I kao što vidite, danas snimamo po dnevnom svetlu. Prvi put snimamo po dnevnom svetlu, zašto? Zato što sam bila u teretani i bila sam u fazonu, hajde da uradim odmah, dok sam još uvijek zagrejana i sve. Inače, napravila sam žuljeve neke pa sam se zbog toga izula. Nadam se da vam to ne smeta i nadam se da meni neće smetati. Lak mi se ono kao skoro ogulio, ali ja njima šljakice. Dakle, danas ćemo da radimo boat crunches. Meni je delovalo jako teško, s obzirom da devojka koja je učestvovala zajedno sa Blogi Lates, ona je umirala bukvalno, tako da verujem da ću i ja da umiram. Dakle, potrebno je da budete u ovako nekoj poziciji i pozicija nogu je ova, a pozicija ruku je ova. I da bukvalno spuštate. Dakle, bitno je da ovo radite. To treba da uradimo 100 puta. Ili ukoliko vam je teško, ok je da stavite ovako ruke ili ovako, znači bitno je da ste, da se što više, da vam kičme što više ravna, znači da imate ravnu liniju kičme i da radite 1, 2 i tako dalje. Ili ukoliko vam je jedno i drugo teško, možete da radite i ovako, dakle 1, spustiš 2, 3, 4 ili kako god. Znači, dokle god vam rade donji mišići, sve je okej, tako da nadam se da ste zagrejani i idemo da pokušamo da uradimo 100 boat crunches. Tako da, 3, 4, sad, 1. Oh my god, ovo je već jako teško za mene, bila sam na biciklu i bole me noge, tako da 13, 14. Devetnaest, 20, oh my god, ovo će biti jako, jako teško, tako da radit ću modifikacije jer drugačije neću moći. Vi ukoliko možete, svak vam čast, pokidajte ove vežbe, ne budite kao ja. Idemo. 20 smo radili, još samo 80. 3, 4, sad. Ovo je još teže, verujte mi. Znači, noge umiru, bukvalno umiru. Tako da... Idemo još 70 komada. Probat ću 1, 2. Mi totalno umiru, svaka čast devojci koja je izdržala ipak do 50 pre nego što je umrla. Evo, ja sam došla na 50 već sa modifikacijama. Idemo još 50, radit ću po 10-15 komada jer drugačije ne mogu. 3, 4, idemo. Oh my god, umirem. 3, 4, 7. 70. Oh my god.
miru. Idemo još 20 komada i to je to. Dakle, probušnjaci, bolje da se ovo sve vidi, bolje da se vidi cao rezultat 30. dana. Znači, inače ću da se iznerviram baš mnogo. Šalim se, meni su već rezultati videa, nadam se da se vidi i vama i da ste veoma zadovoljni zbog toga. Kogod je izdržao do danas, nadam se da ste zadovoljni svojim rezultatima. Ukoliko niste, možete pojačati kao što sam ja krenula u teretanu. Prosto idem na biciklić, nordijsko i trčanje, znači nordijsko kao penjanje, skijanje, što god. I trčanje na traci, to jest brzo hodanje više radim, zbog toga me više bolavaju mišići. Idemo još 20 minuta, prestani da kakiš u videu, dakle neki što vjerovatno već završili. 3, 4, sad. Uspeli smo, dan 17, istegnite se dobro, dakle, jednu nogu ovako, drugu, uporno teglite i ove mišiće i vašu nogu, mnogo je dobro, divan osjećaj. Istegnite dobro, oh my god, sutra ću dobiti upalu mišića, druga noga. Ovo je tako bolno, prija. Idemo da pređemo na čučnje. Današnji čučnjevi će biti onako malo više dinamičniji. Mislim da ćemo više crći zbog velike dinamike, a ne zbog toga što ćemo koristiti puno našu snagu. Tako da idemo da pređemo na čučanjeve. Dnevno svetlo, jej! Ne treba mi više ovo svetlo, ali svakako mi trebaju stikerčići. Dakle, današnje vežbe, kao što sam rekla, biće dinamična, ali idemo prvo da se zagrijemo, tako što ćemo trčkarati u mestu, moje žuljevi me ubijaju, bukvalno. Znači, čarape su krive za sve, bukvalno su bile nekako jako nezgodne, nisam primetila da imaju rupicu na tom jednom delu i onda kao ono. Svakako, dakle, kada se zagrijemo, idemo na naše čučanj na prste, dakle, čuč, prsti, čuč, prsti, 3, 4 i 1, gore, 2, gore, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 nam je posljednji, istresi noge, mišići bole. Da čučnete, čučnite što više možete da vam leđa ostane ispravljena. Kao što rekao, ja sam prethodno bila na vežbama, tako da umirem potpuno. Idemo sada da uradimo dugački čučanj gore. Dakle, stanemo, nazad, hop. I ko može neka poskoči, ko ne može neka samo ostane i proba da se popne na prste i tako dalje. To radimo, ja mislim, 9 puta jedna strana, 9 puta druga strana. 3, 4 i 1, 2, 3, padam, 5, 6, 7, 8, 9. Kada padnete, nemojte da kao uradio sam, nego stanite i uradite taj pravilno. Znači, računa se 9 pravilnih. Idemo, druga noga, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bi trebalo, zaletala sam se. Gdje mi je papirić? Opao je. Idemo ovo, odmori noge i sada radimo nešto novo. Zove se star squat. Šta je star squat? Znači, široki čučanj
svega, ja ću jedan široki čučanj, bit ćete, o ne, široki čučanj i idemo, čučnemo i skočimo, čuč, skok, tako, 10 puta, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok, potresi noge, udah na nos, izdah na usta. Tako da se smirimo malo. Idemo ponovo 12 puta čučanj prsti. 3, 4 i 1 prsti. Devet, deset, jedanaest, dvanaest, okej, potresi noge i da radiš šimi. Znam da vas noge bole i da to osjećate. Udah na nos. Idemo dalje. Dakle, radili smo čuč prsti. Idemo 9 puta. Dugački čučanj, jedna, 9 puta druga strana. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Druga noga, 3 i 1, 2, padam. 3, ovu nogu na ugu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok, idemo sada, star squat, 10 puta, 3, 4, udahni, još jedan, idemo, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, otresi noge jer završnica će biti jako dinamična. Odmori se, udah, popi vode ukoliko ti je potrebno, kao meni. Dakle, ovo je posljednji put da radimo čučanj prsti i idemo 10 puta. 3, 4 i 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Idemo odmah. 8 puta, 3, 4 i nazad, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, druga noga i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, star squat. 8 puta, 3, raširi noge, 3, 4 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, to bi bilo to, istegnite se dobro i se vidimo sutra, čao!